Dobrodošli na kanal i hajde da počnemo sa pripremom ovog ručka koji me oduševio ukusom. Za početak je potrebno 1 do 2 čena belog luka da izrendate, 1 sok od celog limuna, 1 kašika maslinovog ulja. Ja ću po želji dodati malo začina za piletinu, vrlo malo, pa ćemo sada to sve da promešamo sa viljuškom i da ostavimo po strani. Ovdje imam pola kilograma otkoštenih pilećih bataka i karabataka, znate da je to moje omiljeno meso. Sada ćemo malo da posolimo i novi začin koji sam otkrila, biber sa belim lukom. Unutra ima i soli i belog luka i bibera i mogu vam reći da je zaista preukusan. Evo, isprobala sam ga par puta i moja velika preporuka. Dobro ovako umažite meso u začine, a zatim ćemo da ga mariniramo. Malo ću da pomešam i znate kada dodate limun da bude to premekano, a ukus zaista neverovatan. Neka piletina malo stoji. A sada ćemo da spremimo 50 g putera i vrlo malo maslinovog ulja. To ćemo da rastopimo na malo jače od srednje vatre i da dodamo našu piletinu. Ova marinada za piletinu je zaista vrhunska i ukus neverovatan. Samo ćemo preliti sa ostatkom marinade i kažem na nešto jače od srednje vatre. Pecite poklopljeno. Sada spremamo uštipke. 100 g kukuruznog brašna, 1 jaje, vrlo malo soli, malo šećera, vrlo malo praška za pecivo i 1 kašika sirćeta, 100 ml jogurta. Moram da preokrenem meso. Preokrenite i nastavite da pečete poklopljeno, a sada ćemo sve zajedno da izmešamo sastojke za uštipke. Ovi uštipci su jako dobri zato što nisu ni malo masni. Ja sada pravim količina je dovoljna za ovaj ručak koji pripremam, a vi ukoliko budete spremali odvojeno možete naravno poduplati mere zavisno kako volite. Pogledajte otprilike koja je gustina, znači malo je veća gustina ove smese. I sada ovdje imam 400 g povrća za belu čorbu, tu ima karfiol, grašak, šargarepa, preliću sa vodom i odneti da se skuva. Malo sam posolila i meso nam je već gotovo kroz nekih 20 minuta. Ja ću sada ovo ulje samo da procedim, naravno da bude čisto, i sada nam je preostalo još da ispečemo uštipke. Ovi uštipci su jako brzi, peku se na malo jačoj vatri, nemojte da bude najjača da vam ne izgore. Ja ovu smesu za uštipke vadim sa supenom kašikom i uvek kad pravim uštipke volim da oni budu malo veći, a vi naravno možete praviti po vašem ukusu. Ja ću ovako tek kada se malo dole zapeku da ih preokrenem kako bi se ravnomerno svuda ispekli i ostali mekani i zaista savršeni. Povrće je gotovo jako brzo, kroz nekih 10 minuta. Sada ćemo prvo da serviramo povrće od gore, možete ga vrlo malo posoliti po ukusu. Na tanjer servirat ću i ovu fantastično pečenu mariniranu piletinu i preostaje nam da završimo naše uštipke kada ovako dobiju zlatno žutu boju. Oni su gotovi kroz nekakvih možda manje od 10 minuta. Uvek postavimo ovako ubruse i ono što je važno da vam sada pokažem jeste da oni apsolutno nisu masni. Ja sam inače izbjegavala da pripremam uštipke i nikad ih nisam pravila tako često, baš upravo zbog toga što budu masni, i ovi su stvarno fantastični. Ako ih isprobate mislim da se nećete pokajati. Servirat ćemo i uštipak i ostaje nam još da spremimo umak. 180 ml jogurta i dodajem 2 kašike senfa, to je sad proizvoljno, možete kako volite, i 3 velike kašike majoneza, u pitanju su srednje kašike, srednje veličine. Dodajem i ovaj moj biber sa belim lukom i 1 malu kašiku crvene paprike, pa ćemo to sve sada da zajedno promešamo. Zaboravila sam unutra da dodam malo peršuna, začine možete svakako po ukusu. Imala sam malo sitnog sira pa sam dodala 1 malu kašiku. Ako nemate, samo posolite po vašem ukusu, isprobajte kako vam se sviđa. I eto, imamo spremljen jedan fini umak. Ukoliko vas mrzi da pravite, da kuvate neki sos, ovo je
odlično da spremite veoma brzo i da prelijete ovako preko. Čak bi bilo super da sam povrće zajedno pomešala sa sosom jer je toliko ukusan, a za piletinu osjeti se jako aroma limuna i svih onih začina. Mene je zaista ukus oduševio i ovo će mi sigurno biti u top, pa hajde da kažem 10 ručkova koje obožavam i pravit ću sigurno ponovo. Vama također predlažem da isprobate, da mi javite utiske ako vam se ovaj recept dopao, da li ste pravili nešto slično. Hvala vam mnogo što ste pogledali ovaj video i ljubim vas sve puno.